oni unapred imaju vaše poverenje, jer vi niste neko ko to radi na divlje, niste neko ko to radi bez standarda kvaliteta, vi kroz ovo imate jedan standard kvaliteta i vi njima ulivate poverenje. I u startu ste u prednosti. Ono što vam kažem, značaj je... Mladeži mora da bude predstavnik komunalnog javnog iz Alibunara, obavezno. Jedan minus, opet nismo... Pričamo o Alibunaru, a nema glavnog predstavnika. Ne mislim ja da prebacim loptu na neko. Ne, ja prebacim, znači ne može tako. I još jedan predstavnik, jako bitan, u ovom momentu, za ovu našu destinaciju, predstavnik Vojvodina Šuma. Dobro.